Jelena Krunić, direktorka Mediusa iz Stare Pazove, primila je nagradu Privredne komore Vojvodine za poslovne uspehe tokom 2014. godine. Velika je čast primiti jednu ovakvu nagradu, pogotovo što sam ja, tako reći, nova u poslu. 6 godina sam u Mediusu, aktivno radim. Od prošle godine sam na rukovodećoj poziciji gde polako preuzimam poslove od svog oca. Ovo je jako veliki podsticaj za mene i za moj dalje rad i moju karijeru. Ova mlada, uspešna žena na čelu je domaćeg trgovinskog lanca koji ima oko 300 zaposlenih u 13 maloprodajnih objekata. Mogu vam reći da je odgovornost stvarno jako velika, da posla ima jako mnogo, jeste velika i čast i zadovoljstvo i dobra prilika da se nađete na jednom takvom mestu, opet s druge strane to povlači i ogromnu odgovornost koja je na meni. Iako je nagradu primila kao pojedinac, Jelena je za uspešnost poslovanja Mediusa istakla mlad i motivisan tim, kao i dobru organizaciju i raspoređenost po sektorima, a kao posebnu karakteristiku ove firme podjednaku brigu o potrošačima i zaposlenima.